a u nastavku sa nama je Blažo Marković, Novi ljudi, Nova snaga Srbije. Dobro jutro, dobrodošli i za početak srećem vam Nova godina. Dobro jutro, hvala vam što ste me pozvali i da čestitam Novu godinu svim vašim gledaocima i da jednostavno samo zdravlja, a ovo ćemo sve polako. To je najvažnije. Ovo je sve najvažnije, u zdravlje ide i sreća, u stvari zdravlje i sreća. Jeste, zaista jeste. Evo kao tema neki novi klinci, mi smo već u okviru ranog jutra zapravo komentarisali, odnosno načuli tu temu nekih novih mladih ljudi. Jer evo vidimo i sa strane opozicije zapravo koja je to i organizovala proteste i sve, nekako su to već više manje već stara lica, nedostaje novih mladih ljudi. Šta je sa njima? Pa jednostavno mi smo kao novi pokret, novi ljudi, nova snaga Srbije, upravo smo mi to sve koji do sada nismo bili islikani, pogotovo koji ja nisam bio u politici. Ako govorimo o meni kao predsjedniku pokreta, ja čak nisam bio ni član Saveza komunista, jer sam iz prošlog veka, direktno sam iz proizvodnje, znači iz policije, ceo svoj život sam u policiji, jedino se u to razumem. Zato smo u predsjedništvu i u ostalim izvršnim organima su upravo ti ljudi mladi, koji, zašto novi ljudi? Pa obavezuje mene da kad jednog dana završim i kad se završim neku svoju unutrašnju, neki 5-6 godina kad ili zavisno svega toga, da me zamene upravo neki novi ljudi, mladi ljudi, i to nam treba tako, ljudi koji trebaju da se dokažu, ljudi koji su jednostavno sa boljim idejama. Znate kako je, 40 godina od kako je kod nas više nacionalni pluralizam, od kako je Milošević došao na vlast i tako dalje, jedni te isti ljudi samo menjaju Tako da u svakom slučaju možda tu od tih ljudi koji su profesionalaca jedan je, ili dvojica, trojica, ovo sve ostalo možemo sve lagano da kažemo, pogotovo za opoziciju možemo da kažemo, samo se kriju iza nekih ljudi, ali i oni su bili na neki način po nekim drugim partijama. Ali isto tako i oni su nekada bili mladi. I oni su od nekud morali vidite, da krenu. Oni jesu bili mladi, apsolutno da su bili mladi, ali vremenom su u politici ostarili. Jednostavno nisu se prosto snašli u nekim drugim stvarima i nekim drugim zanimanjama. Mm-hmm. Ajde da skratimo priču, politika je moć. Jednostavnije se dolazi do nekih stvari i tako dalje. Ja uopšte mi to nije, zajedno sa mojim saradnicima, nije mi je to bila ideja, niti će mi biti ideja da kroz politiku gledam i moć, kako bi mogao nešto da nekome učinim i tako dalje. Ne, upravo to, nego ćemo se držati onih programskih načela za koje smo zacrtali. Tako da ja uvek volim da kažem, imamo predsjednika države koji ja lično, i što kažemo sve, apsolutno ne volim, ali ga poštujem šta je uradio za ovaj srpski narod, za ovu državu, jednostavno što nas nije uveo u rat, a mogao je, imao je više glasova nego Slobodan Milošević, ali je Slobodana se uništio državu. Jel? I trebalo je vremena da dođemo do ovog putevi i mnoge druge jednostavno pute, mnoge druge stvari što su dobro učinjeno. I to je ono što ja zajedno naravno sa svojim saradnicima, to je normalno, ne može sam čovjek. Ali ja to uvijek naglašavam da je to dobro i baš bih volio da vidimo te opozicije, da sednemo i da mi pojasne kako to nije u redu. Mm-hmm. Jer pazite, ja njih pratim još. Ja sam u vreme stare Jugoslavije, SFRJ, tako nisam ja baš mlad toliko čovjek, ali smo novi ljudi, razumete? Znači, nisam ni stara, ali smo novi ljudi i želim da mladim ljudima otvorimo te stvari. Tako da odlično pratim, obično znam, u tim državnim bezbednosti sam radio, tako da odlično znam političare, njihove kretanje i sve znam šta se radi, kako se radi i dobro sam upoznao s time. Tako da ne može mi niko doći reći bio si u ovoj partiji, bio si u onoj partiji. Jednostavno nisam bio nigde, a mnogo znam o politici, tako da koliko znam o politici. Danas, u ono vreme je bilo da se pojaviš u novinama, trebao je da pobiješ mnogo ljudi, ili da nešto ide da prošetaš go po Beogradu i onda će se pojaviti u novinama. Ali sad je sasvim drugačija tehnologija.
Uvek sam, da li sam juče u nekoj od emisija govorio, policija od 1804. i sve druge ništa menjala. Znači, onaj rad nije se menjao, a se menjala tehnologija. I vreme nekako drugačije se sadržava i drugačije se živjela. Vidite sada, sad slabo neko ko čita novine. Realno pričam, da neko čita novine. Sad naši najstariji građani ovde, 80 pa nadalje godina, 70 do 80, eto, tu možemo da kažemo da su to stariji građani, jednostavno imaju telefone i preko tih aplikacija dobiju sve moguće informacije. Čitaju portala i oni su polako zamenili štampano izdanje. Tako je, tako je isto kroz i to i ove partije, pokreti i tako dalje, kroz to se popularišu i tako se dobija, zato što jednostavno više ne moraš da istrčavaš nigde, da dolaziš uživo na televizije, ne moraš ništa da radiš, jednostavno kroz te aplikacije ti dobijaš ono što si želao. Već ako si uslikan, to je još bolje, ali ako nemaš nešto novo da kažeš i ako si već 40 godina se igra neka slika pred tobom, onda ti ljudi kažu, o jebote, da vreme je, da izvinjam se malo na izrazu, ali vreme je već za nešto novo, ali evo, vidjet ćemo sada šta se dešava, kako će biti, jednostavno, za sada je ovo sve dobro i to je to. Nadamo se da će tako biti i u nastavku neko novo vreme, neke nove klinci i komentarisat ćemo naravno i neke najčitanije vesti i ovo što su u ovoj godini, ali sve to posle vremenske prognoze. Sponzor vremenske prognoze Vital. Danas oblačno sa kišom u većem delu Evrope i na Pirinejskom poluostrvu, sneg u oblasti Alpa, u Ukrajini i na jugu Rusije, gde će biti najhladnije, temperatura do minus 30 stepeni. Na Balkanskom poluostrvu danas kiša, na Jadranu pljuskovi, a na višim planinama sneg, maksimalna temperatura od 7 do 15 stepeni, na jugu Grčke do 20. U Srbiji danas promenljivo oblačno, povremeno sa kišom i pljuskovima. Krajem dana prestanak padavina, uveče i razvedravanje. Duvaće umeren do pojačan povremeno i jak zapadni i jugozapadni vetar. Jutarnja temperatura od 2 stepena na jugoistoku do 8 stepeni na severu Srbije, a maksimalna dnevna kretaće se od 12 do 17 stepeni. U Sjedinjenim državama sunčano, na istočnoj obali smena sunca i oblaka uz moguće padavine u Njujorku, Čikagu i Otavi, u Vancouveru jače padavine i 7 stepeni. Na azijskom kontinentu na većem delu sunčano, u Šangaju, Hong Kongu i Tokiju padavine, u Pekingu sunčano, ali hladno, minus 3 stepena. U Australiji, u Pertu i Nauriju sunčano, temperature do 31. Sponzor vremenske prognoze Vital. Danas oblačno sa kišom u većem delu Evrope i na Pirinejskom poluostrvu, sneg u oblasti Alpa, u Ukrajini i na jugu Rusije, gde će biti najhladnije, temperatura do minus 30 stepeni. Na Balkanskom poluostrvu danas kiša, na Jadranu pljuskovi, a na višim planinama sneg. Evo nas nazad, ponovo smo u studiju i evo sada sa Blažom Markovićem komentarišemo nekako one najvažnije vesti. Ali ajde sada, pored nekako naše zemlje, da se osvrnemo na region. Ono što je, recimo, to interesantno, jeste taj skandal u Zagrebu, odnosno hrvatski diplomata uhapšen zbog trgovine ljudima. I to ljudima koji su najviše iz Pakistana i Bangladeša. I on ih je dovodio u Hrvatsku, smeštao u svoj zapravo dom u Zagrebu, onda ih je vodio taksijem do granice sa Slovenijom, kako bi oni nastavili dalje put ka zapadnoj Evropi? Pa, to ja komentarišem ovako iz prostog razloga. Najlakše je bilo njemu, on ima taj diplomatski imunitet, dovodio je te ljude i to su takozvane brze pare. I onda je bogatio se, jer mislim nije čovjek našao u nekim drugim stvarima, nego se našao u tome da može da hrvatsku policiju prevari. Međutim, svi znate i svi znamo da
od policije još niko nije pobegao, sem ako policija to hoće. Mm-hmm. Ja, da vam iskreno kažem, ja smatram da je bezbednost svake države temelj. Jer ništa mi ne bi mogli da radimo ako nismo bezbedni. Evo sad vi i ja da radimo ovde u studiju da nismo bezbedni. Sve ostalo je manje važno. A vidite sada da se vode ratovi, znači to su ratovi, znači ne možemo ništa drugo da radimo. Sve se svodi na betonsko, ljudi beže ko miševi u rupe da bi spasili svoje živote. Tako i ovde što se Hrvatsko to diplomatu stiče, on je samo želeo da se brzo obogati i da pobegne od toga. Međutim, para je đavo. I onda kad jedno desetak, 15 ljudi tako ubaci kroz Hrvatska i Evropska, sigurno nije za male pare. To su velike pare, od 15 do 20 hiljada evra sigurno. I to je bogate te iz Bangladeša i te ljude prebacivo u Evropu, tako da mislim da je on imaće para i od toga malo da se odbrani pred sudskom vlasti, jer ćemo ovi oduzeti sve, vidjet ćemo sve kako se to odvija do tamo, ali u svakom slučaju to je jedan veliki minus i mrlja na Hrvatsku državu. Bilo je velika mrlja i ono što se desilo sa drugim Šajderom. Oni se hvale za odabir tih njihovih i diplomata i političara, međutim uvek iskoče neko ispod radara, tako da žele na taj način da se obogati. Ali da vam kažem, nije on je samo jedan od uhapšenih. U svakom slučaju bilo je tako još mnogi. Samo je neko koji je pre njega bio, možda je to i radio, ali se dokaza nije bilo. Međutim, je to upao. Tako da, sad su uhvatili njega. To je predaja štafete za brze pare i tako da možda to toliko nisu uradili oni, hrvatska policija, koliko su ovi u saradnji sa ostalim policijama koji su to sve pratili. Jer pazite, Hrvatska nije zanimljiva država za njih, za sve te ljude koje dođe. Ni Mađarska. To su te države koje su u tranzitu i samo je da dobiju mali identitet i da idu dalje, da dođu tamo i da se prijave. Kad uđete, piše kao on njih vodio do granice sa Slovenijom. Pretpostavljam i Slovenije su hteli da idu dalje. To je u svakom slučaju praćenje. On je bio dugo praćen od strane drugih obaveštenih službi i policije i tako je uhapšen. Samo je pitanje koliko je sada to i koliko će priznati da je njih. Sve ovo ostalo je manje važno. U svakom slučaju neće on puno dobiti godina, jer možda je takih već 100 prebacio, tako da mi ne znamo. Ali u svakom slučaju još nije niko pobegao od policije, sem ako policija to ne želi. I dolijaju na neki način, da li na ovaj ili onaj način. Ali sigurno bio je i povezan i sa ostalima, ali to je sada već policijska stvar, kako će to da se odradi. Da se reši. Interesuje me, eto, da prokomentarišete, sami ste spomenuli svet i ove sukobe i koji su, evo, Izraelu i Ukrajini i Rusiji. Šta mislite, kakav će epilog ti svi sukobi doneti i da li se možda nazire kraj? Epilog će biti da ljudi i jednog i jednih i drugih i trećih i četvrti naroda stradaju. Znači, narod će nastradati. Politika, to je uvek tako. A iskreno da vam kažem, ja se ne stavim ni na jednu stranu, ali stavim na strani mira i da to treba da... Mi smo dosta ratovali u ovoj našoj zemlji. Ja mislim da nam je dosta ratovanja i odlično možemo mi kao da se saosećamo sa tim narodom. Ja se ne saosećam sa čizmom tamo i ti ljudi koji nose čizmu i tako, saosećam i da je vreme već da se to prekine i da se završi na nečemu. Međutim, znate, na početku to bude puškaranje i bude onako, dok ne krene da padne velika krv, dok ne krene eksplozije, dok ne krenu gubici s jedne druge strane vojnika i onda više stanovništvo, najviše nastrada, kao što i u Izraelu, tako i u Ukrajini, tako je to svugde, samo strada obični narod. Jer običnog naroda, kad pitaš, njemu nije bitno gde se nalazi granice, njemu je bitno da bude bezbedan, da bude slobodan i da može da živi i da radi. Dakle, ja sam pacifista, nisam militantan čovek i voleo bi da moja država, odnosno Srbija,
i sve države u regionu da više nikad ne bude rat. Ako budemo morali da ratujemo, onda moramo politički da ratujemo. Jednostavno, kao što je, eto, na neki način i taj sam Izrael posle 100 godina je dobio svoju državu, razumete? Ja sam i za Kosovo govorio, vidimo se u Prizrenu. Pa neka to bude za 100 godina, iskreno da vam kažem, ali samo da nam ova deca, moji sino i ovaj, i svi drugi da ne ginu. To je poenta čitave priče. Pa će doći to jednog dana, ono. Naravno da je Kosovo sastavni deo ove Srbije, naravno da ne ostupa ni jedan milimetar za to. Ali znate kako je, ako se 15 država ili ako se dvoje udruže protiv jednog nejakog, nemamo mi šta tu da ovaj, sada. To je logička stvar. I možemo samo da budemo heroji ovde ispred ovih kamera, ali kad izađemo, prvi ćemo tražiti neke veze da ne odemo u rat. Tako je. I ja sam, ono što kažem, govorim iskreno i o srcu. To je ono na početku što sam vam rekao za predsednika. Znači, nije mi otero moje sinove i na kraju mene, još sam uvek delimično mlad. Mene interesuje jedna druga stvar, on je jedan drugi predsednik. Za vreme, recimo, dok je predsednik Sjedinjenih Američkih Država bio Donald Trump, tada, ako se ne varam, nije uopšte bilo ratova. Evo, sada mu osporavaju tu kandidaturu. Upitno je, dakle, da li će moći se kandiduje na predsedničke izbore u Sjedinjenim Američkim Državama. Šta mislite, da li ima šanse, kakav će biti tu rezultat? Da li će moći da se kandiduje i da li zapravo je bilo to do njega, zašto se nisu izazivali ratovi u svetu? Hoćete iskreno moje mišljenje? Ja volim iskreno da kažem. Znači, ovde ujutru sam isto dolazio i javio se vaš sagovornik iz Amerike koji je rekao treba i ovde nove ljudi. Mislim da je bilo pred izbore. Znači, iskreno da vam kažem, trebaju u Americi novi ljudi tamo, novi predsednici, novi kandidati, mlađi ljudi koji će povesti tu državu da se više toga ratovane. Mi smo, iskreno, da li ćemo da stanemo na mesto Trumpa, ma, znate kako je ići kod vukova, a mi nejake ljudi, to je jako opasna stvar. Mi možemo samo da nam puste krvi polako, da one nama sisaju. Nemamo mi ništa ni od Trumpa, ni od ovog. Jednostavno, mi trebamo samo da gledamo naše interese. Ne trebamo da gledamo njihove, da će on biti ili neće biti. On će u svakom slučaju, ako je to interes u tamo njihovom, on će, i ako je ovaj završio svoju misiju, to neki drugi ljudi u pozadini rade. To su takozvani neki ljudi koji vladaju Amerikom, u senci ljudi koji će, ako je njima u interesu da Trump dođe, on će doći. U svakom slučaju, Biden je završio svoju misiju zato što gospodin Biden je završio svoju misiju jer njima treba neko ko će to da zaustavi. A da li će oni odrediti Trumpa ili bilo što? Za sada još javnost se sada pita tamo da li je još uvek ta javnost i da li ga još uvek ta javnost podržava. I dok ne izvuku nekoga novog i da bi se ovo sve prekinulo, jednostavno da prekinu se jednostavno svi ratovi, jer znate kako je, ja sam nisam bio direktan, ali indirektan sam bio učesnik ovde kad su dolazili ovde kod predsjednika Miloševića, kad su dolazili raznorazni iz sveta, Men Someno plan, i u momentu kad i tadašnji predsjednik argumentuje da smo mi u pravu, samo promene pregovarača. I onda dođe kod predsjednika i kaže to što ste pričali sa ovima, to ne važi. Sad priča, tako će doći i tamo. To vam je prosta stvar. Meni je ljudima i želim ovim građanima u Srbiji da znaju da je politika vrlo jednostavna stvar. Kad neko argumentuje i kad nam dolaze Evropi, samo promene igrače i isto sve, ali nastave onoliko koliko misle da treba i da uđe. Jasno. Hvala vam što ste bili ovoga jutra sa nama i eto, nadam se da će biti prilike da dođete ponovo i da malo opširnije pričamo i razgovaramo. Hvala i vama što ste mi dozvolili da jednostavno budem iskren i da kažem ono što mislim. Tako i treba.
put bi bio kraj da su svi kao vi. Sada i naravno više i opširnije što se tiče vesti iz zemlje sveta čitajte na BSC Happy portalu, a mi sada slikom trebamo da idemo u Vranje, tamo nas čeka koleginica Milica, tako da trebalo bi da je u Crvenom krstu, ali ipak evo javljuju mi da ćemo Milicu ipak da čujemo nešto kasnije. Sada prelazimo na segment Kina sa nama.